Šta je? Sramota! Sramota! Halo! Sramota! Halo! Ljudi, polako, balak. Hvala, ljudi. Zar se tako radi? Da me bacite! Ovdje snimaš. Slušaj. Alo. Nama više karte. Vrate više karte. To i njega. Davite mi odluku. Davite mi, ja hoću da idem. 2 minute. Privetite imene. Isto kao njega privetite. Nemojte se gore. Privetite imene. Jel ti ovo imaš? Pogledaj šta ste ubli. Jesi vidio šta ste ubli? Jesi vidio? Gledajte mu u oči. U oči mu gledajte. Pravda za Davida! Pravda za Davida! Pravda za... Ne diraj! Draško! Nemojte, momci, Srbi, nemojte to raditi! Nemoj, ljubite, nemojte! Ne možete novinara! Nemojte novinari! Ubice! Eto ček, to je novinar, treba ga ubiti! Tako je! Alo, majmune, daj nam slike! Daj nam slike, majmune! Pravda! Pravda! Pravda!